ti se šta lebac ti je. Baš lep. I ljudi, live smo. Še? Live smo. Aha, ajde sad ćemo, daj neki... Live. Evo odmah, opa, stigo odmah i notifikacija, idemo oni... Idemo... Uno. Kako se zove nešto, ga zove već da se dere Luta? Eh? Luta. Ali... Evo me na obali mora. Na obali mora. I galeba belog posmatram lek. Imaš grelinga od 4,1 kilu, to nemaš. 4 lake trouta. Ej, 4 lake trouta od kila i nešto dobiješ 79. Pa 4 lake trouta od kilu i 600. Pa će da bude nešto, a? Tako da. Jel još traje to danas? Traje još 5 dana i 2 sata. Gdje je divota jedna. Tako da pristani uz obalu, pristani mi ti. Jebo, to ovi čarovi, ja sam skupi čovječ. Evo ga, prodo ribu, Alt F4. Ej da vidimo kako je to čovjek napako. Nije. Eto, kače se link. Si stavio u general, jel? Da. Udio sam. Javiš mu. Stavi na, jav se, evo tu je Bora i ninja. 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 Ed, izađi iz escape. Escape i izađi. Čekaj. Izađi iz escape. Escape izađi. Moja mati vam kaže ćeo. Jeste, pozdravljamo i Minju. Ne. Evo mati, izgleda pristojno. Ajde, češ malo lep desno, motaj se. Pa to. A? Pa evo, meni ne lagaz, izgleda okej, sad je vidio. Sad ću, samo malko. Zadovoljna sam. Zadovoljna. Zadovoljna. Čudimo full screen. A ti si ti sada postao... Aha. Ej, drugari, ja ću gledati da dođem hitro. Idem se umorim, to boje do 3 sata. Vidimo se. Ajte. A jest, ja bi nešto da izjavim za treći dnevni. Ja. Super je bistro, brate. Kad stojim u mesto. Uh-huh. Da odgovorim na poruku sam. Pa dobro, pecanje je svakako poišao u mesto. Ja, čekaj.
Kukije, ma ti... Pepiša, ti si! Pozdrav, čit. Pa otkud ti u ovo doba, jebe mu nanu, ne radiš danas, a? Moj okno posluš. A pa baci mi lajkić sa poslice, je. Sa poslice. Ko te zebe zazna? Bore si baci lajkić, brate. Baci mi lajkić, baci evo. E, ali nema mi glavnog, nema mi glavnog hosta. Evo, na poslu sam još na pola sata, idem kući, evo. Nema mi glavnog hosta. Šta ima, ljudovi? Evo. Želim da vas upoznam sa novom koleginom. What's going on? Nema mi glavnog hosta, moga švabe. Da kaže, welcome to the stream. Ma da. Koji? Alo? Alo? Aha. A pa mutira sam se slučajno, jebome. Slučajno sam se mutirao. Si se montirao? Aha. Šta ima ljudi, vratate li kakve ribi? Evo, vaćamo ovo, ono, malo, tamo, vamo. Sam upalio ovaj test da vidim da li ima nekih umova. Test, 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 testi si. Ma šum na uploadu, da li ima? Test, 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 testici, testici. Povećali mi upload i hvala im na tome. Ovom prilikom da im se zahvalim ukoliko me gledaju. Pazi, ja imam 10 uploada, šta mi vredi, bre? Pa i meni je 10 sad. Ma. Kad ja sam na wirelessu. E pa to je već dugo. Imaš 10 pekare i kažeš šta mi vredi. Pa vredi samo kad bi ti to radio. Šta bi radio? Za stream je dovoljno 6 plus. Da. Minimalno. I uz to da imaš malo dobar komp. Malo dobar. Ne baš najbolji, ali malo dobar. Danas palim stream. Streamujem seks u kući treći deo. A. Aha, samog sebe, jel? Da. Došli? Ja sam, igrao sam brodića, ono kad smo se zezali i tenkića, ono, čisto da imam neki snimak za nas, ali... Pazi, ja sam provalio kao malo produvan kompjuter, mnogo bolje radi ovaj stream. Ali ja ga do duše nisam još očistio. Uh-huh. Znaš ja kako, dobije ventilatori i kuleri dobiju lufta i brže funkcioniše. Ja sam moj čistio pre neki, pre jedno 7 dana crko mi je bio, nije crko nego pasta, nije bilo paste pa sam promenio kuler na procesoru. A pa ja nemam i... kuler. Vodeno. Vodeno hlađenje. Ja sam menio to, uzeo sam neki be quiet i onako baš je bolje, ovaj, nije glasan, tako da... Pa pazi, ja uz vodeno hlađenje dva kulera u... No. Koje idu gore. Ili gdje god ćeš ti. Šta je Seidon? Hm? Šta je Seidon? Jaja. Cooler master. Znači tamo koliko sam se odoviko od ovih košnica što sam pravio, one oklopnice plima, došao frajer hoće oklopnice da mu radimo za betonsku ogradu. Podskrbam. Gdje si pravio ovaj to? Moj kolega je pčelar, baš evo, baš sad se pobričam. Ne, ne radim ja to. A ja ti radim vetrolajsne, brate, uvale. Ma dobro, slušaj, on ima 100 košnica, njemu ti se ne isplati da radiš, brate. Ne, šta, pa mi smo radili po 5, po 20, po 30, znaš. Nego stojim, mi to nismo pre. Radili, mi to nismo radili pre, inače, znaš. To jest ja lično, ja nisam imao dodirne tačke sa limom, generalno, do pre mjesec dana. I fora, evo mi imamo samo mašinu za krivljenje, znaš,
I za, ovo, za sle, ovaj, slitovanje. Znaš, i sad tu ima da se zajebavaš, da seckaš one ćoškove iz rolne lima, ne znam, ja treba da izvučeš meru. Evo, hello buddy. Hello buddy. Bro, hello, brate. Bro. A? Ništa, sine, nego obično budeš... Hello, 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 hello. Bro, hello. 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 Ajmo pecat malo. Ajmo jebat malo. Just came from work. And get a new upload speed and start playing. Na koju mapu da idem ja? Olburg. Olburg, idemo tamo. Čekaj, stani. Ja sam klikam, kure. Ne znam šta imaš. Čekam tebe. Kako je da... Treba si možda nešto da kupiš tu, pošto je jeftinije. Ako ti nešto fali. Pa pazi, ja ne znam ni šta imam se. Vidiš. Pepi? Da? Šta mu je najlepše za početak, pošto je sad prvi put ide na Olburg? Cottage Pond. Da vidimo šta imam ja ovdje. Hej, kako vape je ujno? Ma nema on, ja mislim da ne može. E sad, idi, samo malo pepi, molim te, izvini. Idi u store i vidi kad možeš onu Sebra, kako se zove, 60S. De store. Kad možeš da koristiš. Čekaj da vidim de store. Ovdje table records. Sabre 60S. To, levo tamo. Fish market. A? Grocery stores. E, gdje sad? Grocery stores, je tu? A, ne, ideš a, ne, u glavni... A ne, to je... Na glavni sa leve strane, znači ulaz u hardware store. Ne mogu, vidi, kasni ti stream i onda ne znam gdje si tačno, znaš. Odma levo, gdje me sponuje, a? Tako je. A, tackle store, aha. Tackle store, tako je. Dobro. Trimni. E, tu uđu... Uđi u mašinice. Reels. Lure. Evo ga. Ušao. Vidi Siberija, samo malo, ne ovaj Herkules, nego liste je malo, one naranđaste boje, 40S trebalo bi da bude. 40S? Da. I have a pet now, what kind of pet? 40S, bagas... To piše pored imena, a? Uh-huh. Gore, ne, to su velike, jake. Gore, na vrhu. Idemo to 40. Vrati gore. A giant African land snail. Siberia Herkul, ne. Dragon, Arctic, aj malo još dole. Stani. Proton. Pa gdje je ona, jebem joj mater. Siberia Gold. Ne, iznad gore, ona je... It's the only type of pet I'm allowed, my
flat. Ajde ovako ćeš, idi od početka, daj prva dva reda. Prva dva reda. Uh-huh. Znači. Jel ne znam da li je... Čekaj, a ko je to, Siberija? Siberija. Evo ga. Kliknem sa leve strane Siberija i on mi izbaci. Siberija Hydra, nije to... Dragon, Hercules, Pegasus, Sirius... Siberija Sabre. Eto ti ga eto dole, ti, bre. Eto ti je tu Sabre. Predzadnja. Da. Tako je, tako je. Out of stock. Dobro, ali klikni na nju da vidimo ovaj, kad možeš da je... Kad možeš da koristiš? Stavi novo i... Polako, polako samo. Tamo 16, da pišeš Sabre... 16. level. A koji si ti level? Čekaj. 12. E pa moraš još leba da jedeš. Ja ću ti... Ček da vidim. Kad bude... Ko bije to u vrata? Ko bije u vrata? Ne be me niko je živo silo. Ajde. Šta sad? Ja ću ti ništa. Odustaješ od toga, od te mašinice. Ja ću ti poslati takvu mašinu kad budeš mogao da koristiš. Dobro, dobro. Nije, ma, nije problem. Treba još nešto kupim. Ništa. Daj sad, pekar je tu. On još pamti te početne ovaj setupa. Hooks. Ako može da ti kaže šta imaš od toga i šta je hooks, najbolje da počneš. Ništa za sad još. I cannot donate for a while but because I'm struggling for money right now. No problem buddy, I didn't ask you for the donations. Slušaj, ako će da doniraju, to je uvek... But you have to donate. On je top donator, brate. Već mi preko 100 eura. You're top posto. Donator and you have to donate your kidney. Pa ništa da... Sinkers, dobro. Bates. Pepi, šta da uzme... šta može da uzme Adriatic. Od... Adriatic. Koji mamac Adriatic. Da uzme... Adriatic. Adriatiku. Adriatiku. Eto ti Adriatiku, šta može od Bajta da uzme i da... A šta Adriatiku, šta Adriatiku, gde? Imaš ti tu Adriatiku, trebalo bi da imaš. Daj, otvori da vidim na i, ugasi to, idi na i, da vidim šta imaš od opreme. Kiša, majka. To su ti jedine dve mašinice, jeli? Da. Ništa sad. Evo, gledaj dalje. Mam, ovaj bre. Dobro. Jedan jedini plovak. Uh-huh. Happy hook. Dobro. Trune neke se čuvaj se, bože valja. Dobro. To ti je jedina udica. Struna, ta jedina. Teraj dalje. Dobro. Imamo ništa, feedersa, imam pola ovih zebancija što ne mogu da koristim. Dobro. E sad, ako ćeš ti da streamuješ to, ako ćeš da se zezaš sa time. Dobro. Vidi. Pa ne znam, izvini se, sekund jedno. Evo samo da završim ja ovde, otići ću, daćeš mi 10 minuta pauze, poslaću ti ja sa čime možeš da startuješ. Pa ali, šta mogu, gde da pecam ovde? Ajde da zabacim čisto ovako. Ono, da sam... Dobro, uzmi šta imaš, uzmi. Pepi! Molim. Jel most još baguje, mislim, jel može na most ide? Pa ne znam, nisam pecao tu, ne pamtim. Šta smo ostali na plovak, a? Šta smo bacali za karpove
u ono vreme, pa da probam. Krompir. Krompir. Imaš krompir, nemaš? Ja mislim da imam, čekaj da vidim. Aj, vidi. Imam. Stisni i pa vidi ovo. Imam. E, dobro, imaš 30 krompira. Pošaljemo neki hani dot. To na dubince da stavim, da? A, tako je, na dubinca pređi most. Dobro. Ajde kad pređeš most, prešo. Idi desno i polako uz vodu, pa ću ti ja reći kad radiš. Dobro. Idi malo korak po korak, pa pošto kasnije da bi ja video. Da. Stani tu. Tu sam stao, prepostavio sam. Okay. Okreni se prema mostu. Dobro. Bacaj ka mostu i hvataj onaj zeleniš, onu žabokrečinu tamo. Aha, ono preko puta. Uđete, ure, uđe. Krompir staviš tu. To je kukuruz. A na krompir? Ja... Krompir. Čekaj. Čekaj bre, ali imam ja krompir bre. Imaš, ono ti ga pored kukuruza i... Aha, evo ga potet. B slovo kao Beograd. Da. Promenio. Klikneš na krompir i pustiš. E, sad uzmi... Stisni slovo U. Dobro. Express Fishing Asteria. Uzmi tu Asteriju, jel ti je na broju 1, jeste? Nije ona na broju. Stani, gde ti je? Uzmi, znači desni, levi klik na ovaj potamneli Asterija, privuci na, i pusti ga na broj 1. Stavio sam ga na broj 1. Tako. E, tako. E, sad ćeš... Sad ćeš uzmeš ovaj drugi štap, Sorrento. Sorrento? Idi na, tako je, i prebaci ga na broj 2. Samo Sorrento, vidi koji, samo da im koji je bolji, da, Sorrento, prebaci ga na 2. Prebači. Jest. Pusti sad sve, izađi na ovaj... Dobro. Escape, izađi. Dobro. Stisni broj 2. E, kurčina, nemam na njega ništa. Nema veze. Nemam da strunu, nemam ništa. Sad ćemo da vidimo. Drži V stisni. Dobro. Ajmo tu, znači mašinica. Pakuj ga. Klikaj te plusiće, šta može da ti se... Pa moguće nema ništa. A on je već postavljen na drugom. U pičku mater. Nemaš strunu, nemaš ništa, jeli? Nemam, zato što je već postavljen na drugi onaj. To nisam izabrao. Okej, okay, izađi, idi na I. Ako je već postavljen na komfort, ja mislim da je postavljen. Idi na I. Na komfort. Uzmi tog komforta. I rasturi ga, idi sve na eksiće, znači uđi na taj komfort i sve eksiće, idi, tako je. Eno ti eksići sa, znači gore sa desne strane, da, imaš vidim, vidim, tako. Da. To. I sad idem na...
Možeš ti, jel ti možeš da skratiš ovo za 2 sekunde recimo? Da kasni 2 sekunde. Mogu. Možda je 5 mnogo. Ako znaš, ti neka znaš, nešto se objašnjava. Znaš koja fora? Mhm. Šta, koji bajt da stavim na ovaj drugi? Isto ovaj. Aha. Dobro. To je to. This game looks too complicated. It is, buddy. Ide, bacam njega. Opa, pogleda. Isto, bacaš ga u sredinu. Čekaj. Ulutka moja. Kaka to pucnjava se čuje, jebote? Ništa, lovci prde. Paše mi ribu. Praše riba, a? Ajme, mater, loško. Gde bačam? Isto, bacaš negde sredina mosta, bacaš na nekih 30-40%. Ujebi ga, ja ga preteras. Ništa, znači kad preteraš, odmah do dupli levi klik. Mhm. I onda ti on prekine i neće da baci. A sad stajem ovako da je... Sad ću mi se. Znači daćeš mi jedno 15 minuta samo da ovo malo i pušten. Sredit ćemo mi sada za to početno setup i šta ti ja znam. Ako bude... Pepi? Molim. Palmar, šta ti ja znam, moram da vidim tamo u šatoru šta sve imam. Je li za to treba određeni skill ili to može od početka da se koristi ti štapovi kao štapovi? Mislim, treba da je skill, ali ne veliki, tako da verujem da sigurno da može ovaj. Palmar, zato što sam ja efekt u svoje vremeno poslao 2 setupa, ta početna, ali imam, ja mislim, nešto samo, nadam se da će moći da koristi. Pa sam i ja, brat, ja nemam ništa, bukvalno. Aci iz Shida i efeku sam slao, bože sačuvaj šta sam. Ono što ste meni slali i što sam, razumeš, to sam... Evo mi. Ajde ovako, Dare. Uzmi bilo koji od tih štapova i namotaj ga i drži ga u rukama. Ali ga čvrsto drži. Uh-huh. I sa obe ruke. Sam brzko miris, jebac. Pa da li je moguće? Pa ja sam mislio da je taj Novi Sad... Ma tu sam bio nešto u komšiluku da vidim ovo vešto. Možeš tu na tim likom sam se vidio, doći ovo večeras i će uvijek, bro? Levi kontrol i na plus namesti daljinu, pa ne znam. Pucaš se po tuđim krovovima, tako znači? Pa ne znam, recimo... A šta 15 metara. 15, a? Da, David, 15-20. Pa ćemo da vidimo, ako slučajno bude udarila u most ili budeš prebacio obalu tamo, onda ćeš smanjiti. Uh-huh. I sad nemaš bojazni. Sad i ako preteraš, ona će košnica da ga zategne. Da ga zakoči, i... da. Tako je. E, si ga poslao s leve ili s desne strane? Desne. Na tvoje mesto, to se zove Borim Bunar, gdje si sad? Ne, nikad ne puniš. Nemoj da pu... Možeš dalje, možeš još... Još jedno 5, 10, povećaš. Ide mi ko, sad će. Na krtolu. Ljudi, otišao sam, pozdravim vas. Ti ćeš, Pekaru, ti ćeš. Od kuće. Ne, moj brate. I sad ćeš mi se javiti za minut i kao stigao sam kući. Koje su ti to fore? Idem kući, kume. Ne, on nešto jako blizu živi sa tu, gde je tog posla, da? Da.
Jer onaj dan rekao idem kući, ovo ono nije prošlo dva minuta, evo ga, brate. Dare, smo mi u live-u, nemo da lajemo ko kjerovi u pitu. U live-u si već 29 minuta. Ja ga gledam, evo. A, jao, mili Bože, a, jao, šta ako milicija služa? Sad će milicija da dođe. Misliš, žandari, no, žandari. Sad će dođi, alo, žandar? Jao, jebem ti vrata krvava. Jebote, Bog, kako nemam ruke, jedno 4 metra dugačke, da mogu sve odavde dolaziti. E, eto mene za brzinski, pa ćemo nastaviti. Nemoj jesti se, bro. Neću, neću. Kako si tempirao da jedeš, baš kad je veče palo, pička. Stream radi dobro, koliko vidim. To je važno. A ti neš na Twitchu da streamaš, neš? Pa imam i Twitch. Pa ne znam, u stvari je bebliga. Ja to nekako, zašto ja stalno blenem u Twitch, vidiš? Znaš koja je fora? Čekaj, sad double dare, e. Ime moje. Imaš možda. Kako? Trima, strima. Da, streamujem, brate. Oh, welcome to stream. Yes. Shall we talk English? Na kojem ćemo ići kod pričao? It looks like a fun game, though. Yeah, buddy. Pošli izaći više, jebem ti. Koliko imaš pratitelja? 4 trenutno. A ja sam streamao, brate, po noći, znaš. Pre. Za stranca. Aha. I onda sam naglo počeo da streamujem na naše tržište i vidiš. Sad ovi stranci kad me gledaju, brate, oni ono... Nije im zanimljivo je, pričam ovo, znaš. It's fine you don't have to speak English. I will learn Serbian someday. Yes, we all speak English. Noge kako? Ne znam da li da pustim neku muzikicu pozadnje kako ovo streamujem, a? Da ne bude monotono, znaš. Što se tiče nas, nema. Vele, koliko izlačimo govno od ribe, je. Kad izađe neka smiješna, brate. A možeš ti sebi pustit muziku? Ti kad sebi pustiš muziku, čuće se na tvom streamu sa tvog desktopa. Da, zato što nisam udvojio trake. Tako je. Bacite like. Ako nije. Može i donacije. Ja pobjedio. Gde ode ja u... Juju, slučajno sam naglo pretisao W, jebem ti. Hoćeš li izaći, sve ti jebe. Ova buljuna se čuje sada.
možeš se umorit više, jebem ti. Mi smo tu prijatelji na takvu opremu po 20 kila izvlačili komade, po ceo dan traje, ceo noć. Ovo bre slab štap, ja ne verujem da može da uvati više to 2 kila. Pa može, sad mora štapo ga zabaguju most pa polako pumpaj. A ovaj drugi štap, ne da se krivi? Samo jedan po jedan, jel otiće ti obe? Pa znam, ova će da ode 100% ova sa drugog štapa što već. Slobno. Step by step. Kako je lepo kad imam svoj studio sad. Bi rekao nešto. Bolje bi ti bilo da si velika. Jebi dje, jebi daj za prnuti pak je lovo, to je lovo iz broke. Merix, pozdrav. Došao na live stream. Report from Srbije. Štuke fast. Lako. Kakav report, šta pričaš? Pa da se to umorila ribica. Nije. Učekamo čvari pa se vrati do mosta. Pa učekamo čvari pa se... Pričaš srpski, pričam srpski, čovječ. Pa viš da piše Balkan. U podnaslovu jebem u seme. Pričam naš... Naš jezik pričam, bilo. A Russian Fishing četvorka je igrica. Danny Dario.
Ako si nov, sabaj se na kanal, uđi na Discord. O, vidi, nisam uvatio koričara, 5 kila i te. Gde? Krenio sam od doka uz obalu, desnom stranu. Zdravo, kako si. Krenio sam od doka uz obalu, trolam lagano. Da. Ja sam danas, ja sam, no, preksinoć, isto ustaj dok vato i burbote i svašta biru. Da, da, tu su oni, moraju oni biti uz obalu, su, nisu oni baš negdje u dubinama. Oni su, koričarovi su u plićim vodama. Oni nisu u rupama. Kaki raid. Sad varali se za 50 silvera, je, moramo ih pravdati, ovaj će taman zaraditi toliko. Gledaj, ne mogu da namestim slušalice. Rekao sam vam da ću naučiti srpski. Da ga cijeli svijet razumije. But when you learn Serbian language, you will know then Croatian, Bosnian, Herzegovian, Montenegrin and Crnogorian. You will know then many languages. Crnski, Gorski. Mi ta varalica uvatla, uu, lijepo perča sam ščapio na novu varalicu. Kilo perča. Preplatite se na ovo kopile. Subscribe to these bastards. I ovi Englezi su brešovi, jel? Moguće da još se mučim s ovom ribom jebati. Ko je ovom? Zajebava li te ova riba? Brate, vučem je, brat, bratu, jedno 10 pravih minuta, ako ne jače. Na moskitu. Ma kakvi moskitu? Ne, na mostu. Pa grass carp, šta bi trebalo da. To je ili komo. Ili black. Jako vuče ili pomalo, ali sigurno. Ide do mosta pa se vrati do močvare, pa ide do mosta. Gras. Ili gras ili gras. Samo joj drži, bagiraju u most. I nemoj otpuštati slučajno, joj davati tu, prostor. Tu, tu si, u sredini. U Borinom vnaru. Hm? Samo, šta... Uraga je namestio. Da, da, da. A ovaj drugi... Mene žao za ovaj drugi štab, koliko mi vuče, bre. Ali nema veze, ako vuče u most, ne može ništa, ne može ona da ode, ne može ti izvuče. Ne vuče u most, nego vuče levo. Pa uf. Ništa, samo drži ovoga. Pozdravi se onda s tim, najlom. Izvuci ovo što imaš, to je... Čekaj, pa ti streamaš, tako da pa vidim. Da. Čekaj da ti okrenem da vidiš. Koliko držiš košnicu, koliko ti je dole, ili ide u crveno? Ne. Nije strašno, ova ti nije strašna. Nije to lijevo. Ovo ti je lijevo neka babuška. To i ja bih rekao. Nego ovo što, ne možeš. Čule ti bih reći. Ali... Vidim ti dole indikator od ti kuraca, ti tvoji poruka. Žuto, žuto. Samo nemoj da ti ide crveno. Šule raid, koje šule?
Macko. Ja tebi gledam, ja se za krku u obalu jebim. Šule TV Red. Garf. Bakiša 2009, hvala za sad Bakiša. Jesi kupio Meredov? Dava 123V, hvala za sub. Jel Indijanac, jesi kupio Meredov, imaš Meredov? Jel imam Šule TV, hvala za sub, hvala za red. Ljubi brat. Dino Lekić, hvala za sub. It's Strikers, hvala za sub. Zoran Gajić, Bosnian Games, hvala za sub. Kako se zoveš u igrici? Kako se zovem u igrici? Ne znam. Darko, mislim da se upali, nisam sigurno da se... Da se subo. Hvala, hvala Merks. Zoran Gajić, rastao sam pokraj Dunu. E, imaš Discord ispod u opisu. Da mi mišljam da je sto pupičko. Da ti pomogam oko pecanja, ja sam 25 level 100 stream. E, ali sad trenutno nisam na mom Discordu, sad sam kod drugara na Discordu, ako on dozvoli da... Opa. Ne, ne dozvoli. Ej, popi čaj. Nemam čaj, imam... Šumajn sam teo da kažem, moonshine. Popi nešto. Na ovom Discordu ima puno stvari kompromitirajućih, tako da ne može baš da svako od sremena. Aman, koliko vučava riba, dragi. Evo još jedan koričar uz obalu, kočanca. Evo sad ovaj drugi je sad povukao ka mostu, tako da neće valjda da ide. To ti je sitno, to drugo bude bez brige. Da priđe malu pičku u matere. I'm giving up using Google Translate, I believe it, it's broken. Hop, vidi ninja. U, lep. To si tamo kod kampa, jel? Da. I ja sam i tu negdje uz tu stenu vato da... Umor se više kogoda je. Ali je realno čoveče da volko stoji u mestu i jebem je usta da je jebem. Iz
in your Discord server, but in random game voice chat. Luka Trivković, pozdrav Luko. Kata ne vidi te bre, to vrtiš u prazno, pa ko da vrtim u prazno, u pičku materin, vidiš. Vrtim je već 15 minuta pravih je, boje otac. Gledam ovaj štap, drugi je, blate kurac. Na tom Discordu sam, uvaj me. Diži i spuštaj štap, kad spuštaš štap pokrećeš sa shift, kad dižiš vrtiš, lako samo da ne izvališ most. E, nisam na mom Discordu, Šule. Kod drugara sam na Discordu trenutno, on ne dozvoljava da se ulazi kod njega. Ajde više. Popi čaj za energiju ili kafu ili pojedi nešto. Hoću Šule, hoću brate moj. Hvala ti inače za red. Nisi trebao. Pošto Hamdo ti dobro govori. Pa popio sam moonshine, imam, pošto sam potrošio čajeve. Evo, valja se umara. Valja se umara, čurka, jebe mi je usta. Jel možeš da zategneš drill na mašini? Pa mogu, valjda. Dođi lebac, ti poljubim da ti poljubim. Jebo me double way, da me jebo. Evo ga. A koliko si stavio kočnicu, ne znam, 15 valjda. Evo, ja mislim da vidim. Pazi, ja šta dižem glavu koma ima. Da li si od kamena sveti jebem? Ajde. Neko dobro parče u pičku mate. Studarko. Moram vrati. Evo sad će još malo. Ajde.
rekao, ovo nije komad neki, ja ne znam. Na 23. Mnogo je 23. 21. 20 moram. Neću u crveno da ide. Gdje si, Tvence? Kad vidiš ribu, kad vidiš ribu na površini, onda držiš tab gore i drilaj. To je radim. Fatam ribu. Brale, ovo neki komad žešći. Koliki komad. Lepe jebo. Sa početnim štapom sam uhvatio ovo čudo jebo. Trense. Odi dedi, lele, komad. Jeste, od danas je bolji net. To kad će biti, ne znam. Nemoj da bežiš sad, nemoj, ne. Patam ribu, malo se upustim, čoveče. Ovam ovo čudo jebo. Iziđi jebem ti. Ajde, u chat kažite koliko cenite da ova riba ima. Kila.
pitam nas. Boro? Boro? Molim? Baci pogled na stream, molim te. Gledam ga sve vreme. Ne vidiš ti ovo čudo, brate, od ribe što izvlačim. Od kad si ti otišao još izvlačim, brate. E, pogledaj energiju, pa znaš kada će da izvučiš? Nikad u životu. Slovo T. T kao T. Dobro. Stisni. I lupi 5 čajeva odjednom, ajde. Nemam čaj, imam moonshine. Moonshine, ajde. Dobro je. Ajde, jedan taj. Čekaj, brati. Oj, ubit ću te, ništa, nisi spreman. Spreman, počeo. Ne, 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 ne diži, ne diži. Samo je pusti tu, nema ona kuda beži. Samo spusti štap dole. Mislim, u rukama ga drži. I blago ga zategni u levo da ona beži ka mostu. E, tako drži. Tako drži. Sačekaj je da... E, tako. Pošto je most bug, nema gde da pobegne. I ne moraš ni da motaš ništa, ništa ne diraj, ništa ne diraj da ti se energija digne. Pogledaj ti, znači nisi bacao pogled uopšte ka... Nisam, pa nisam, usporučio sam se. Ko je dobro. Sam, Milanče Futbler? Čekaj. Lako sam. E? E, će ovo re. E? Aha. Može, može. Može, može. Radim do 2. Može, može. A ne, ne. Važe. Čujemo se. Ćao, ćao. Tven se nije to doktor, to je čeka Bora. Noge malo je. Samo je pusti tako. Evo kreće levo sam. Samo ti drži štap u levo, neće na levo, na sad ide kontra. Kontru na udar od. Popi još jedan onaj mušaj. Na šta beše, na? I. Okay. Nemam više moonshine, imam Woodman lager. Sačekaj. Može lager, a? Ne, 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 ništa, znači. Ništa, ostavi se. Koliko ceniš da ima ovu kilu u pičku? Nema to mnogo, nego se tebi imaš, oprema ti nije dobra. Ninja otišao, sami smo. Ne znam. Darko peca. Je li ovo mutiran, a? Dare! Evo, izbija na površinu polako. Evo, samo je ti pusti. Ja odmah pa na Rusiju udario. Da. Zađi mama. Nemoj da prihvataš još ništa. Dobro.
li si mi verovala ženu jedinu, a vada ovaj trens. Ja. Imaš mrežu, a? E, sad, sad ovo kad ti bude stiglo, uzmi, znači, četiri to, prihvati odmah. Sad, a? Nemoj da motaš, nema smisla, pusti, slaba ti energija, slabo ti sve. Uzmi to, klikni na, taj na Q. Q, pa message. Da vidimo ovo novo što smo postali. Na message. Prihvatio sam, uzu sam ovo sve. Sve si uzu. Jes, ova četiri. Jes, jes. Dobro, e sad ugasi escape. Idi na i. Misliš... I, ne to nego... Food. Izvini, izvini. Escape. Dobro, termos. T. T. Da. E, kafu, to. Uzmi tri komada od jednog popi. Jest, to po. Jedan, pa opet dva, pa opet tri, pa četiri. Pusti, tako. Opet popi. Popi jedan čaj. To je kafa. Nema veze, pusti. Koliko ti je zategnuta mašinica? Na 17. Mašin... Na 23, 4. Lako, ajde. Na scroll. Na scroll zateži. Ajde, vozi, vozi, vozi. U, 23, crvene, 4. Crvene. Vraćaj onda. Aj sad 21. Polako, vuci. Vuci polako. Shift ništa, a? Ništa, shift, ništa. Idi levo. Kreći se da ti ne pobegne na otvoreno, nego da je vratiš na most. To jest ja da idem desno, misliš? Tako, levo idi, kontra od mosta. Aha, aha, aha. Evo, dolazi ovde. U plećak. Izvrnula se na leđ. Desni klik, desni klik, sad izlačeš. Čim je na leđima, izvuci. Desni klik i motaj, ajde. Scroll pojačaj malo, malo slabo ti je to. O, ti si ovo, dobro, grasa izgleda na bu. Crveno, mamu, jebem. Nemoj onda u crveno, vrati malo. Znam, na žuto sam. Viš ti koliko ovo čudo jebe. Idi levo, nemoj tu pobići će da ti ne pobegne. Stoji u mesto bi mi sve. Dobro, dobro. Jel možeš jednom scroll jače od toga? Da ću prvom. U 20 plafon. Da ne prelazim u crveno. Nemoj da motaš, vidiš motaš u prazno, nemoj motati. Pusti desni klik. Desni sam pustio. Beži levo, beži levo, beži levo, krenut će se na stomak, pobeći će ti. Slobodno, idi 10 koraka, napravi 20 ako treba, levo. Još, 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 još. Tako, e, tako, e, tako, e. Mi to secka stream, secka bi mi smo. Ne već, malo što. Vrati se malo na čistinu, ovamo ne vidim je od zelenila.
secka malo mu je. Od ove ribe počeo mi secka stream, jeboga ja. Priđi skroz koliko možeš vodi. U tom pravcu, nemoj da ideš obalom, nego idi da uđeš u vodu koliko možeš. Idi malo u desno, izađi iz tog ranja. Al me izmuči riba, mamo moja. Pod mi secka stream. Popiješ jednu kafu. Dođi ovamo jebem ti semi pleme. Ništa, ovo će sad ti bude škola, idi posle ovaj, na redov da kupiš. Ga u granje mi ode, mamo jebe. E, sad da imaš me redov, samo pustiš me redov i ono bi čapnula. E, aj sad zgazi, idi ka njoj i... A ne mogu zgazi. Drvet, ušla u drvo. Da je vutiš, nekako. Sam na... Mora još malo vamo da izađe. O, tu si ovde, pošto svetska sad ne mogu da te pratim kako treba. Ako pritisnem escape. Da proverim sre... Da neće da on... Da pusti ovo. Neće. Samo da tegni kontra. Znači, idi levo od nje. Da ako počne da beži ka mostu, da ti ne ode na otvoreno. Da secka sad. Čekaj da se vrati. Hoćem da mi ode, mamo jebem. Secka i dalje mamu, evo ne znam zašto. Pecanje ti, dobro, upecaj pa ću ti reći, pecanje je jako zahtevno. Da smanjiš grafiku. Ne znam, sve mi smanjeno, do malo pre vidio si sve šljakalo kako treba.
Da, da. Majka! Majka! Jel streamuješ ti tamo nešto preko tog telefona? Jel streamuješ nešto preko tog telefona tamo? Pa zato što meni koči ovdje sad. Gde si Vaske, ben, ti miš? Otkud znam, bre? Zađi, jebe. Gle, stoji na pola metra od nje, jebe mi je usta da jebe. Neredov. Što ne može da je mrdne malo, jebe mi je. Sukla se u plićak i ne može dalje. Znači ću probijem ovaj miš koliko me nervira je. Jesi tu? Boro?
jebem ti. Tebi je moj život se zove. Vidiš da si jako biljamo. Zaplivaj malo kao boli, zaplivaj. Sarađuj malo, sarađuj malo, ajde. Evo ga, evo ga, ajde, ajde, još malo, još malo, još malo, ajde. Da neće. Rađuje malo jebe. Oh,
Pa gdje da kupim mrežu sad kad mi ovdje ovo? Zašto mi je ovo u recommended? Pite YouTube, otko znam. Prije se ovo da ga možeš pokupiti. Ovo mi je, ja mislim, najveća riba koju sam do sad uhvatio. Ne bi da rizikujem baš. Imam neku nadu da će da izađe još malo. Darko, slušaj me. Zategni, jesi na broju na kome neće da... Jasno. Da, crveni, sad slušaj me. Spusti samo štap, otrči tamo, kupi me redovo i vrati se. Slobodno ga spusti. Kupi me redovo, vrati se i završit ćeš posao. Ona se tebi zaglavila. Gdje je to beše? Pod. E, moraš, idi desno, da li je tako story ili... Pogledaj, ne znam na pamet. From date accessories. Oprema, vidjet ćeš. Gdje je. Nije to je base tools, drill. Nije to floats. Budice. Nije ni to. Ovo. Gdje ovo se? Nije tu, nije tu. Iza vam negdje. Nije ni tu. Hardware store. Hardware, da. Vidi. Ne u glavnoj zgradi. Ne. Joj, ja sam se zaglavio vam. Vrati se, izađi skroz na escape. Accessories. Stani polako, ne trči. Dobro. Da vidim gdje si, ne znam gdje si. Desno tamo, desno, jer ne je to. Kasni stream pa zbog toga znam. Shop, workshop. Eto ti to, stani, jel tu ubeše. Nije tu. Gdje to? Nije ni tu. Grocery stores. Nije u to, nije tu. Idi dalje. Onda idi dalje, ono i desno zgrada, desno. Pratis accessories kroz levo. Čekaj, sjetiš se. Fish market. Desno. Vrati se. Vrati se. Kasni stream, čekaj. Čim uđeš u bazu, desno. Znači, workshop, tako je. Tu. Workshop. Tu. Hardware store. Hardware, workshop, vrati. Nije. Znači, ne, mnogo brzo ideš, ne pogledaš ništa. Brate. Tools. Ne vidim. Materials. Tackle shop. Aha. Dobro da vidimo. Pa u accessories. Ok, tackle shop. Eno ti ga, dole zadnje. Evo ti ga gore. Aha, vidim ga. El, nema. Autostop. Našao sam. Kupio sam. E, jesi. E, dobro. Idi sad, trči tamo. Čim? Šta sad? Šta pritisnem? Jeli? Stiskaš space, čekaj sa onim da li je to. Evo ga, vidim ga. Ideš u kurac. 13 skila, brate. Mhm.
Gledaj experience šta je i gledaj... Experience 2185. Mm-hmm. 185, čuj mene, 185. Jeben ti život. Pa što su vi u drugu ovoj? Nešto se dogovaramo za privatno, pa... Aha, dam, jesi čuo? Zamisli da imaš premium. A, ja, je li ima ovdje neki koji razumiju naš jezik? Da ne serem mnogo. Imaju. Ima. A dobro, možeš slobodno, ko te zna. Pa probaj da streamuješ zarad premiuma, ako će da bude donacija neka nešto. Znaš. Evo, kažu da sam već ko rekao. Ako bi želio, ako neko može da to... Mika da imaš... neki je rekao da sam mu izašao recommended YouTube-u. Ne vidim ti krug, ali dobro, to je mali je, nego si otvorio svašta nešto, pa... Ujebem ti, odmorim prste, evo. Mhm. Trine skila, jebem ti sušu. E, imao si krštenje sad vatreno i to ti je super. Sale, war, još si dobro, još war si dobro. Wargames, i... pozdrav, Sale. Dobro si prošao, što se zaglavila tu, što ti nije, što si blizu je baza. Mogao si da otrčiš lepo da kupiš na redov. Zabacim onu močvaricu, jedan. Sad ću da vidim ovaj, Darko me zove, samo da vidim. Važi. Da vidim setup, da ti složim, pa ću ti ovaj poslati. Eventualno da vidiš što baguje, što... Da. Znaš, sad ću... Pam.
Idemo niš.
Pa priče ti Tvence nešto i jevem u Miša da mu jevem, ja reku ne gleda niko je. Tvence 13 kila i nešto bilo na riba. Baci dublje. Gde si sale bemu? Trešnju da mu jebem. Vadim bre komade sale bre, 13 kila da vidiš šta je, sam puc. A ja noob za igricu. Ima bre, ima, navato sam. Borio sam se pravih pola sata sa ribom jednom. Evo neki tvenska, i jo, opet. Jebo me, dabove. Dako. Oho. A, tebi je taj štap. Aj mi ovako radi, molim. Aj kad izvučeš tu ribu. Taj štap, je li to taj štap sa kojim si izvadio onog grasa ili... Ne. Nije. Sa onim pored. Ovo je onaj što mi Darko posti. Na koliko ti rola što ti izvlači toliko? Vidi, samo jednu stvar moraš jako dobro zapamtiš. Dobro. Kada riba izvlači rolu. Dobro. Ne smeš da motaš. Znači, stanem. Ne smeš da motaš, ni u kom, ni u ludilu. Sjebavaš mehanizam, sjebavaš kočnicu, sve. Znači, onog trenutka kad ona krene da odrolava, nema motanja više. Da. Nego na scroll, na pipavaj. Do žuto, crveno, malo ga vratiš i tako je držiš, zamaraš je, nema motanja. Slobodno do 18 idi ako ovaj... Prelazi crveno u 19. Dobro, vrati onda na za jedan vrati. Ovdje ako budeš uspio da nađeš premium. Ovdje kod mosta, znači riba ne može da prođe kroz most. Tu je bug. Tu možeš da se naleveluješ, da se zaradiš para... Ne daj joj da beži ka otvorenom, znači beži ti u levo. Ako vidiš da beži u levo, beži ti u levo. Znači kontra od mosta, znači uvek je guraš kontru, je lupaš da ona vuče kontru i da ta kontra njoj bude pravac ka mostu. Da. I da tu zabaguje. I onda je zamaraš i onda kad je izmoriš ono... Ja bi zaspao stoj igru ili bi se napio, a ti sunce da... Da ti baci bombu, tu vidjet ćeš ribe. Bomb, dinamit.
Broken Hook. Po mamu ti jebem. Pa scrollno sam slučajno, teo sam da pomerim za jedan, on scrollno skroz u patos. Dobro, pukao ti je ovaj najlon. Spusti je dole na zemlju, uhvati ovaj drugi štap. I ako možeš, zbog lakše komunikacije, vidi kasnije kad bude malo neko zatišje, nešto. Ako možeš da malo moram, skratiš, to moram da, to moram da skratiš. Da, ovaj, kako se zove. Znaš, ovo nije arkade neka igra da bi moralo da ti kasni toliko. Znaš, a vidiš da ti pomažemo tako što moramo da gledamo. Znaš koja fora? Fora je u tome što ako ubrzam delay. Ne ubacuj, ne ubacuj, samo se pusti dole. Samo da otvorim. Da li mogu, dok je live, da li mogu da... Delay. Šta da radim sad, kažeš? Pa čekaj da vidim šta radiš, pošto gledam ti uvijek u crno ovo. E, spusti štab dole. Jo. Spustio. Spusti ga nazad, e tako, e sad ovako. Daj, pogledaj štap sa kojim si vukao ovoga karpa. Grasa onog što si vukao. Kojim si štapom njega? Ovo je. Stisni G. Ne, to je ovaj što leži dole. To je Sorento. Mislim da nije taj. Koji ti Darko dao? Taj Sorento? Darko mi dao Asterio. Asterio, tako da. Jesi sa Asterijom vukao ovoga karpa ili... Sa njega, sa Asterijom. Sa Asterijom, malo. E mi huk. Čeka, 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 plako. Sa Sorentom si vukao ili sa Asterijom? Sa Asterijom. Sa Asterijom. Ne, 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 sa ovaj, sa ovaj. Sa tim Sorentom. Sa Sorentom, da. Dobro, sad čekaj malo, kasni meni slika, budi miran. Izađi X, taj tamo samo. Idi na ovaj zupčanik ispod ovog zelenog, u sredini. Ne, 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 polako, polako. Znam, znam, ja sam to, znaš, kad sam ja to uradio? Hoću da vidim nešto samo, kakav je, ček, ček, daj mi zupčanik ovaj ispod ovog, kao puzzle ovaj. Čekaj, ko je beš slavo da stisnem? G. G. Dobro. G. A viš koliko kasne. Mehanizam.
da, ona je suviše slaba. Suviše slaba za onih 13 kila. Vrati ponovo, idi na escape. Dobro. Uđi ponovo na G. Dobro. Samo malo dok mi na meni slika pokaže. A mogu bi uskoro i da završavam stream, jebi. Sad ću ti ja pošaljem opremu umjesto ovoga. Imaš, da imaš tri štapa. Samo ćeš da odeš u tackle store. Da, zato gledam nešto da bi kupio ti nešto. Idi ponovo G. Tamo. Spark. Pa on ne vuče ništa. 3 kile. Idi bre. Pa dobro si ti izvukao ima. Ništa. Idi u tackle store. Znači čim uđeš u bazu levo. Ovaj štab da pokupim. Ne moraš ti. Ostavljaš štapove i kad uradiš Alt F4 ono... Da sve da te bude skupljeno. Naći ćeš predvez od 12,5 kila. Predvez. To ti je... Znači, palmar ću da ti pošaljem. Palamar ću. I daću ti ovo Herkules. To on je, znači, 7 puta 2, 14 kila. To može. Tackle store. Tackle store. Daću ti najlon. Šestica. S6, evo ti udica. Evo ti 30 grama olovo. E, tu uđi, idi na Leaders, mislim da je tamo. Na Leadersu ti je ovaj... Dobro. Od koliko kažeš? Malo ispod 13 kila da bude predvez. 8 kila? Ne, 12 i nešto treba da bude. Ima 15 do 22. Slabije. Slabije od 8. Čekaj. Ne to, žica. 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 Ne znam tačno. E to. Leaders. I gledaj sad. Uzmi recimo, čekaj samo klas kasne, znači ti u tackle store imaš meni... Imaš od 2,3 do 10 kg, imaš 3,1. Znači imaš meni, imaš pod meni. Uđi u jedno od tih i traži odgovarajuće. To, uđi. Uđi gore. Ali na koji tačno da klikam? Pa pazi, ja ga nikad nisam kupovao, ja ga dobijam, ali uđi u treću stičicu, samo da vidim šta je. 13. Eto ti, taj možeš tako. Taj, ja? Recimo, ne, sad čekaj samo, pošto mi je kasnije slika. Ovo je prvi out of stock. Dobro, šta kaže ovaj drugi? Drugi je... 22. Ne može, vrati se. I tako ulazi redom dok ne nađeš na, mislim, reče mi Darko da ima 12 koma nešto. Moje 15, ovaj, to ti je mnogo jako, hoće da ti... Šta sam rekao, S6. Evo ti ovaj. Ima 13 kila. Mora malko, pošto je mašinica, pošto je štap 13 kila. Da, ovaj... Predvez mora malo da bude... Ima od 10,5. Reče mi Darko da ima 12 i nešto, 12 koma nešto. Sad ću vidim. 11,5. 11,5, to je najbliže 13. Ovo je 8. 6. 14,5. Stani.
10 i po. Ali sve su, pola su autopstak. Čekaj, ima taj od 13 kila. 10 i po. Ako nemaš jači od 10 i po, uzmi taj od 10 i po. Od 10 i po. Ako ne nađeš neki od 11-12. Nema, u stvari čekaj, čini mi se sam video. Nije ovaj 3.4. Eto ti ga, autostop. Da vam. Čekaj. Imao 12 kila. Ako je imao 12 da ga kupiš, uzmi ga. Imao 12 kila. 0.18 mm. Da. Moram da ričujem 14. Level. Dobro. Ta jeve. Ništa. Evo ti ovako ovo. Obazriv budi dok ne budeš stavio taj, kako se zove, dok ne budeš stavio ovaj predvez. Budi. Dobro, sad ću svakako malo da iskuliram pecanje. Da im... Evo ti, sad čekaj da primiš. Aha. Da ovo uzmeš pa ti onda radi kako hoćeš. Evo ti. Znači uđi sad u poruke, uzmiš njega, poslao sam ti, uzmi štab. Taj štab, imaš na njega nakači tu zelenu ovaj rolu, imaš udicu, to je palmar, imaš ovaj što mašinicu, palmar, imaš mašinicu, imaš udicu, imaš najlon. Njega kompletiraj i kad budeš sledeći put teo da igraš, samo ga svuci na broj 3 recimo. I on ti je već 13 kila, onu ribu bi izvukao, ono. Da, ali sam mora skinem, ne znam na kom štapu sam ono stavio sad. Ne, on ti je kompletan, ne treba ništa s njega da skidaš. Znači, uzmi taj palmar, što sam ti, tako je, palmar F120, klikni tu. Čekaj. Pa to nije poslalo sve odjednom, jebem u mat. Zato je gledam, nema. Samo malo. Ej, mamu, jebe mi. A ja ga napakovo ovde. Mora sve pojedinačno, verovatno. Pa ne bre, poslao sam to. Ema cep. Čekaj sekund, ja. Pa poslao je, brate. Joj, možda ti ne možeš. Samo malo. Ma da, poslao sam.